Pozdrav youtuberi, dobrodošli u još jedan video. Danas ćemo da rekreiramo film u GTA petici. Puška je zakočena. Vidite, slučajno, bile prazne. Ovo neće biti ni malo lako zbog limita GTA. Kao što znate, GTA je sam po sebi onako malo mutav, ima tako neke čudne animacije i neće biti baš lako napraviti ono što ja hoću. Ali u tome i čar, braćo. Biće smiješno, a i s druge strane biće cool. Franklin se nalazi sa nama u Hollywood bulevaru, kao da je znao da ćemo da rekreiramo filmove. Inače, sad se sjećam da je jedan od mojih prvih videa bila rekreacija jedne scene iz Kad porastem biću kenguru. Milion dinara, brate. Brate, kako sam mogao to da znam? Večeras si mi popio milion dinara. Izvini. Ma ubit ću tebe, j***i mamu! Prva scena koju ćemo pokušati da rekreiramo jeste kada ubiju Maraševog brata. Okej, moramo se malo zagrijati, obavezno ljudi, razvalite like. Ajmo pokušati na ovom videu, šta znam, možda 6000 lajkova. Kao što vidite, Franklin je tu, nestrpljivo čeka i sve što mu je trenutno potrebno jeste možda kamera, neki mikrofon. Okej, prvu stvar koju moramo da uradimo jeste da nađemo lokacije. Za prvu scenu, kao što znate, bit će lako naći lokaciju jer ima dosta ovih lokacija. Kao što vidite, neka poljana, iza se nalazi šuma. Okej, tu je avion i ovdje je neka pustara, brate, ovdje bi možda moglo da se snimi neki Mad Max, ali definitivno ne možemo snimiti južni vetar scenu ovdje. Okej, mislim da smo našli lokaciju. Okej, braćo, mislim da je to to. Mora tu biti bolnička kola za Maraša, mora tu biti par auta, tamo je jedan helikopter, možemo iskoristiti Buzzard. Imamo dosta ovih SWAT likova i ovdje ga rokne, kao što vidite, što nije ni malo dobro. Ako želite part 2, obavezno mi pišite u komentarima koje scene iz kojih filmova bi mogli da rekreiramo u sljedećoj epizodi. Slobodno pišite, mogu strani, mogu domaći, ma sve za vas. Vrijeme za napad. Ček šta, kakav napad? Vrijeme za napad, brate. Kakav napad, brate, ko me sad zove? Da, Franklin me opominje da je vrijeme za napad u Dice Dreamsu. Neću vas puno smarati jer ste vjerovatno do sada svi čuli za ovu igricu. U pitanju igrica Dice Dreams koji svi u zadnje vrijeme igraju, pa ja, jako je zarazna. Što je najjače, potpuno je besplatna i već ima preko 10 miliona igrača. Igra u slučaju su i sponzori ovog videa, tako da hvala vam puno. Hvala vam puno Dice Dreams. U pitanju je igrica gdje imate svoje kraljevstvo koje buđite, međutim drugi igrači vas mogu napadati, krasti vam zlatnike i uništavati ono što ste nabuđili. Međutim i vi njih možete napadati, a i krasti im novac. Tako da buraz moj, skini igricu, neće se pokajati i puno ćeš pomoći Adnan Bro kanal. Ok buraz, i kogoda skine igricu neka mi pošalje screenshot da je skinuo i pošalje mi na Instagram. Trudit ću se svima da odgovorim, nekima lajkujem slike, a neko od vas možda i osvoji neku nagradu. Idemo. Ajmo za početak spamovati helikopter. Ovdje imamo ovaj mod menu, vehicle options, a sad treba naći, brate. Okej, dobra je boja, to je to. Postavit ćemo ga nešto kao u filmu, znate i sami da je ovako nešto stoji. Stavit ćemo tu helikopter, nice, ovo mi se već sviđa. Sljedeća stvar koja nam treba jeste da postavimo ovo auto ovdje koje će samo da se vidi onako jedva. Okej, tu je auto, idemo dalje, znači idemo paints, idemo primary color, stavit ćemo classic i uzet ćemo auto, nek bude Franklin. Ne! Ne, nestao mi je helikopter, jel me sprdaš, daj bre. Okej, ovo će biti već teže nego što sam očekivao. I sad malo ćemo ga samo podesiti da je kao na filmu, okej, nešto ovako bi trebalo onda stoji. Ajde, nemoj sada, gledaj dok mi se sruši sad. Okej, on je malo dalje na ovoj sceni kao, ne, ne. Okej, dobro je živ uopšte. I opet mi je nestalo auto, vidi ovo. Okej, imamo heliš u pozadini i opet mi je nestao auto iz nekog razloga. Sljedeća stvar koju ćemo spanovati su glumci. Okej, na ovoj slici možemo da vidimo da su to SWAT likovi i jedan bez maske. Tako da pretpostavljam da toga ima u GTA. Malo ću ovako da se odaljem, ali ću držim oko na njih jer ne bi volio da mi se dispanuju opet, što bi bilo očajno. Okej, ovdje ćemo sada spanujemo likove. Evo i SWATovi, nice. Jednog ćemo ovdje ispred auta, samo nemoj da mi nestane auto, nemoj da mi nestane helikopter i auto, jedno ćemo ovdje. Okej, ima ih prilično dosta, pošto će ovdje da stoji Maraš. Nestalo mi auto opet! Zato sam rekao da je GTA možda najgore. Ako neko zna kako ovo da fiksujem, pišite u komentarima i spasite brata za sljedeću epizodu. E, ajmo onda spanovati sve ove SWATove. Samo nemoj da i helikopter. Ako mi helikopter nestane, ima da se roknem. A, znači, ajde, spanovat ćemo ih još par ovdje. Onako nekih bude, znaš, kao nekih bude pregršt. Okej, kao i u filmu, nekim od njih ćemo da damo oružje, kao što možete da vidite. Čak, ovaj bata ladno ima crvene oči. O, brate, neki zombi SWATovi. Dobra, ajde, nebitno. Daj mi još jednom da dam samo pušku. Ajde, tebi ću da dam pušku. Idemo onda pad options, idemo weapon, assault rifles, daj mu bilo šta. Okej, dosta. Samo da mi se ne dispanuje helikopter, pa sve ti džaba. Sljedećeg lika koji ćemo da spanujemo jeste Marašev brat. Moramo naći nekog ko... Hajde kažemo koliko toliko liči, brate. Okej, možda ovaj lik, ne znam kako izgleda sprije, da... Te, brah, htio sam spanovat bijelca, kao što vidite, a spanovao se crnac. I to ladno neki...
CJ iz Ohaja, vrate. A, vrate, daj, beži tamo, ti mi ne trebaš, ti mi ne trebaš, ajde pali. Okej, evo ga neko, neko ovo bude Marašev brat. Ne bih volio, okej, liče ko braća iz Tunguzije, ono, ajmo dalje. Okej, imamo auto, neću mu mijenjat boju jer se plašim da nije nešto zbog toga, okej. Spavnovat ćemo auto negdje, ajde, ajde, neka bude ovdje. Okej, sad ću samo da izađem odavdje. I sklonit ću se ovamo, dobro je. Nemoj da nestaneš, brate. I već imamo scenu, kao što vidite. A ono, nije baš najsavršenija, ali ima lika. Sljedeća stvar koja nam je potrebna jeste da promijenimo... Mi ćemo da budemo ovaj batica koji ga roka. I sad, model changer... Sad će mi, brate, trebati 100 godina da nađem neko ko liči na ovog baticu. Jel možemo da napravimo neko, nećemo agenta? Treba nam neko ko liči, a ne ti, brate. Ladno mogu spavnovat Nika Belića, okej, Niko Belić će da bude ovaj batica. Treba nam neko, treba nam neko ko liči. Scenario, males, a, brate, aha, aha, ček. Možda neko, armored van, evo ga. A ne, ne možemo ovoga. Okej, možda ova ima lika, ali nažalost vraća nije u crno, pa moramo naći nekog koji je u crno. Okej, našao sam još jednog svata, možda bi on mogao da prođe, ali ajde da pokušamo da nađemo svata bez maske, pošto ako budem klikća ovdje, okej, svi imaju maske, definitivno. Da, možda bi mogli staviti nekog iz Meriwethera. Oni su onako obučeni kao paramilitarna jedinica, tako da možda možemo da... Samo, brate, a ne ovo, brate, šta je, bre, ovo? Okej, ovu scenu ćemo morati da snimamo sa svatom, jer nisam mogao da nađem svata bez maske, niti sam mogao da nađem Meriwether, onako, ljude koji su u crnom, tako da možda može i ovo da prođe, braćo, a? Sljedeća stvar koju moramo da uradimo jeste da damo nama neko oružje. Čekaj da vidimo prvo s čim ga je on pucu. Okej, meni ovo izgleda kao neki Glock. Weapon options, idemo sad, give all weapons. Sad bi trebalo da imamo neki Glock, e sad, šta od ovog može biti Glock? A ne, nabuđene su mi pištolji, daj, bra. Okej, našao sam pištolj sa silencerom, nije kao u filmu, ali mislim da je u tome i čar. Sljedeća stvar koju moramo da uradimo jeste da napravimo i atmosferu. Idemo, znači, u time options. Dobro, okej, vrijeme je okej, ali weather nije okej. Idemo možda je oblačno, malo je sivo. To je to. Mislim da smo uboli pravu atmosferu. I sad još jednu stvar koju moram da potvrdim jeste, a to je da ovaj ovdje batica nije besmrtan. Samo ćemo da uradimo ovako. Za ove ostale sam napravio da su neutralni. Nadam se da me neće pucati kad ga ubijem, jer bi to poremetilo sve ovdje. Okej, sad sve što nam je ostalo jeste da snimamo. Ovo izgleda jako dobro. Upalit ćemo Rockstar Editor snimanje. Okej, zamislite da je tamo Maraš u fucking ovom, kako se zove, bolničkom autu. Jao, da, ne znam kako ću tu scenu da uradim. Ali ajde, to ćemo, o tome ćemo poslije da razmišljamo. Onda ćemo ovako da se okrenemo. Aha, okej, to je to. Znači, okrenut ćemo se i pucamo ga u glavu. To je to, sad je Maraš ono poludio, juri nas policija, malo ćemo tu još da snimimo kao njegovu reakciju. Sad sljedeća stvar jeste kako da napravimo Bikovića da sjedi ovdje u, kako se zove, u bolničkim kolima. Dobio sam jako dobru ideju, okej, to možemo snimiti u bolnici pa ću ja u montaži napraviti da to izgleda kao da je on ovdje. Idemo do bolnice! Okej, sljedeća stvar koja nam treba jeste ovo bolničko auto kako bi mogli Maraša da strpamo unutra i nije bitno gdje njega snimamo, pa ću poslije u montaži pokušati da napravim da gleda kao njegovog brata iznutra. Okej, napravit ćemo malu varku, snimit ćemo ga posebno ovdje, mislim da ovo izgledati kao da je u onim bolničkim kolima i nemam pojma kako da mu odradim onu reakciju. To će biti presmiješno na kraju, onako roknuše mu brata, ono kao leži mrtav vladan. U stvari ne znam da ću moći da napravim da leži uopšte, ajmo to da pokušamo. Okej, bukvalno pola sata, pazite koliko sam ljudi ovamo spavnovao, nijedan mi nije ličio, ovaj mi možda ni ne liči uopšte, ali ajmo ovoga da stavimo. Sad, ono što možemo napraviti jeste da mu promijenimo izraz lica, stavit ćemo mu kao... To je to, mislim da ga imamo, okej. Samo ćemo izaći odavde i pokušat ću da snimim ovo. Nadam se da je to to. Mislim da smo završili, ljudi. Mislim da sam završio. Sad sve što treba da uradimo jeste da napravimo malo editing magije i da pretvorimo ovu scenu u realnost. Meni će treba dosta vremena da ovo izeditujem, ali vi ćete to vidjeti za 3, 2, 1. Okej, prošle su 3 sekunde, a meni je boga mi prošlo jedno... komotno sad dva. Jako sam se iscimao, tako da obavezno razvalite like. Ajmo da vidimo kako ispalo sve ovo što smo sada do sada snimali i radili. Okej, pustit ću vam da pogledate jednom bez reakcije, onda ćemo zajedno da reagujemo da vidite šta sam ja tu sve uradio. Rekao si, bit će sve u redu. Ajmo sad zajedno da pogledamo čisto da vidite šta sam ja tu sve uradio. Znači nije bilo ni malo lako, kao što vidite pokušao sam da ubacim da gledaju da ovaj POV iz bolničkih kola kao i u stvarnom filmu i onda sam vam animirao kao i u stvarnom filmu da se zatvaraju vrata, morao sam 3D da animiram. Nije bilo lako, ali nebitno, okej, ajmo da pustimo i da vidimo, mislim da nije ispalo toliko loše. Zamislite neko da rekreira, what the fuck, zamislite da neko rekreira čitav film, ono, Južni vetar film u GTA 5-ici, ovo je ludilo, ljudi.
prejako. Kao što vidite, ovdje ima neki bugova iz nekog razloga, ovdje su dva lika, ovdje su dva lika. Neki bug se desio, ali ono, Biković na aparatima. Maraš na aparatima, tačnije. Okej, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali u ovom kreativnom procesu. Želim vas napomenem, skinite igricu, link je dolje u opisu. Jako je zabavna, bukvalno vas ne košta ni minut, a puno ćete pomoći moj kanal, tako da ako želite me podržite, skinite igricu i odigrajte je. I to je to, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Imate jedan veliki, veliki pozdrav! Yeah, down, I can't relate, sun off in the cloud. Got that cake, down off of her say. Can I just say that po-po ain't around? Yeah, yeah.